Dobar dan, moje ime je Goran Milinković, ja sam predstavnik NRB Komercijalne banke. Sada bih želeo da... Evo, tu imamo i za IPART konsultante, ali tako? Tako, ja bih vam kratko, neću biti dug, neću da vas puno zamaram, subota je, svi smo umorni, posle dužeg vremena, tako da brzo ću truditi da budem brz. Ko su mi iz NLB Komercijalne banke? To je, prošle godine je bilo spajanje dve banke, jedno ozbiljno spajanje, dve ozbiljne institucije u finansiranju poljoprivrede koje su sada, smo došli jedno od lidera na tržištu gde možemo slobodno reći da svaki treći kredit koji je isplaćen u Republici Srbiji za poljoprivredu je isplatila NLB Komercijalna banka sa nekim portfolijom od 200 miliona. Trudimo se da učestvujemo u svim programima koji predstavlja država, koji su povoljni za poljoprivrednike da bi te vaše investicije, odnosno investicije poljoprivrednika bile što isplativije. Tako da smo u isplati, u realizaciji subvencionisanih kredita isto apsolutni lideri, gde svake godine je negde oko 40% našeg učešća u realizaciji teh kredita. Imali smo u prethodnom periodu isto, još uvek traje SCAP projekat koji je vrlo zanimljiv, interesantan, to je projekat 10-40-50, gde smo, i to mogu reći, apsolutni lideri, gde smo preko 60% izdatih pisama o namerama i preko mnogo veći procenat od toga je već realizovanih projekata. Ne kažemo kreditima, već projektima koji su završeni, gde je nabavka završena, gde su poljoprivrednici došli do svoje investicije. Ono što je takođe interesantno, aktivno učestvujemo u SCAP projektu, gde smo sa Ministarstvom poljoprivrede sada ima i od prethodne godine novi put gde poljoprivrednici mogu doći, znači, do lakših sredstava za investiciju kroz neku garanciju naše banke ili drugih banaka na tržištu, a dobiju taj grant, taj deo od ministarstva koji je predviđen za učešće u tom projektu, dobiju napred sredstva. To je nešto što kolega može da potvrdi, tako da je to jedan put gde se mnogo lakše dolazi do sredstava, povoljnijih sredstava. Tako da se mi trudimo da budemo i povoljni, brzi i efikasni. Zašto smo takvi, zašto smo lideri na tržištu? To je ovaj slajd, ova slika pokazuje da mi, naši savjetnici, mi nemamo kreditne službenike, nemamo ljude koji se bave samo kreditima, kojima je cilj da vam plasiraju kredit i da nema razmišljaju dalje. Nego je cilj da imamo obučene ljude koji su stručni, koji poznaju tržište, poznaju proizvodnju, poznaju svoje klijente, da vam mogu pravim savjetom pravo vreme predložiti kako da unapravite svoje poslovanje kroz to kreditiranje. Ne samo cilj da nekom isplatimo kredit i završili smo. Tako da imamo ljude koji znaju kada je vaše vreme za investiciju, za setvu, kada je treba da bude žetva, kada je vreme da investirate u mehanizaciju, kako na najbolji način da dođete do rezultata vašeg gazdinstva, da budete što efikasniji, što bolji, tako da nismo banka koja misli samo na svoj profit, već mislimo na dugoročnu saradnju gde ćete vi rasti zajedno sa nama. Tako je bilo u prethodnom periodu, spojili smo dve banke koje su isto razmišljale, slično, ne možemo reći isto, možda je to ružno, ali slično razmišljale na sličan način i da kažemo u nekom sportskom žargonu ova banka je all around igrač, znači univerzalni igrač gde razmišljamo i o malim gazdinstvima koja teško dolazi do nekih sredstava kao što su subvencije i o srednjim gazdinstvima koja su najrasprostranjenija, a imamo ljude koji su posvećeni velikim klijentima koji njihovim potrebama, na koji način oni mogu da dođu do srednjih sredstava. Tako da mi uvek imamo taj naš slogan koji je prepoznatljiv, sa vama smo na polju od setve žetve, jer će uvek doći do vašeg domaćinstva, do vaše, kako se zove, proizvodnje, otićemo na polje u njivu sa vama da razgovaramo, da vidimo kako je najefikasnije. Tako da ne bih dalje vas, to je ono što mogu reći u vezi banke, u vezi načina. Imamo kredit koji su komercijalni uslovi, subvencionisane kredite, uvek učestvujemo, uvek ćemo biti tu, tražiti najpovoljniji način da dođe do vaših investicija. Hvala vam na pažnji, trudio sam da budem brz i da vam ne oduzmem puno vremena i da vas mnogo ne zamorim sa nekim temama možda koje vama nisu interesantne. Ukoliko imate pitanja da vas nešto interesuje u vezi banaka i tih načina finansiranja, stojimo na raspolaganju. Pazite, on je još uvek aktivan dok se ne završi, ne istroše sredstva. Ono što je sada završeni su prvi i drugi poziv, bio je za voćare. Prvi poziv bio za voćare, drugi poziv bio za stočare. Oni su završeni, dobili su ljudi rešenja, sada ide već realizacija projekata.
Ono što se očekuje treći poziv, to je za agregatore. To su mnogo veće investicije. Neka saznanja, ono što je naš, pošto kaže opet da mi želimo da sve znamo, jeste da očekuje se da se u toku godine aplicira za dodatna sredstva, za dodatne pozive. Da li će se ponoviti za stočar ili za voćar, će neki novi poziv za ratare, to ćemo znati na polovinu godine. Ako smijem, kolega, samo da vam kratko prokomentarišem, neće ljudi biti poziva za ratare ove godine. Očekuje se otvaranje trećeg javnog poziva za isključivo agregatore sa fokusom na obnovljive izvore energije. Dakle, to su investicije do 400.000 evra ukupne vrednosti. 6 miliona evra je u budžetu koje je predviđeno za to, tako da mali poljoprivredni proizvođači tu nemaju što nešto. Ne za ovo, ali oni čekaju polovinom godine apliciraju za nova sredstva. To je već nešto drugo, to neće biti u ovoj godini verovatno, ali se očekuje apliciranje i da se proba doći do, kada se završe, očekuje da će do tada se završiti ova dva poziva. Prva je kada se to završi, oni mogu aplicirati za nova sredstva kod Svetske banke da bi se moglo produžiti neki novi poziv. Da li će se ponoviti ova dva poziva ili će ići za ratare, to sad još uvijek ne znamo. Ali to je. Dobar dan svima, ja sam Miloš Jandrić, konsultantska firma iz Novog Sada, IPARD sistem. Bavimo se pre svega IPARD-om, programom IPARD-om od samog početka, tako već 4-5 godina, tako od 2018. godine. Iza sebe imamo nekih 60 završenih projekata i još nekih 50 koje treba da završimo do kraja ove godine. Dakle, portfolio od nekih 100 projekata iz svih oblasti, znači poljoprivredne proizvodnje, lepo jedno iskustvo, pa htio bih samo par reči IPARD da vam kažem, da vam znači će vam sigurno. Dakle, programski ciklus IPARD 2 se završio pozivom za traktore koji je bio prošle godine, jel tako? To je sad, ljudi, puno se na tome sad radi, prvi 100 traktora, odnosno prvi 100 ljudi na spisku su već manje više svi dobili svoje rešenja, ostao još određeni broj, ali to je pri kraju. Po našim informacijama, znači uskoro će početi da se radi drugi 100 traktora na tom spisku. Para ima negde otprilike za 230 traktora pod uslovom da svi traktori ne bude odustajanja i da ne bude nekih problema u realizaciji tih investicija. Dakle, to je nešto što je objektivno. Praksa je pokazala da se ta lista uvek spusti za neki 20-30 mesta zbog problema u realizaciji, nemogućnosti da se traktori isporuče i tako dalje. Ali ja ne bi, ako je neko od vas konkurisao, ako se na listi nalazi, ako je posle 250. mesta, šanse nisu baš sjajne, ali nije isključeno da je dobijete. Poziv za traktor je bio poslednji javni poziv. Ove godine se očekuje otvaranje tog novog programskog ciklusa IPARD 3. Tu je opredeljeno značajno veća količina novca za naše poljoprivrednike. Procentualni iznosi podrške su povećani. Dakle, za ljude koji su mlađi od 40 godina povrati su 70% na vrednost investicije bez PDV-a. To je značajna količina novca. Država je takođe omogućila i avansnu isplatu podsticaja u iznosu od 50% vrednosti odobrenih subvencija, ali samo uz mogućnost da vam gospoda iz banaka odobre bankarske garancije od vrednosti od 110% tog podsticaja. Iskustvo je do sada, odnosno te polovine podsticaja koja se isplaćuje avansno. Dosadašnja neka iskustva sa bankama su bile da je dobijanje te bankarske garancije, ali tako, garancije je bila dosta teška stvar i individualni poljoprivrednici u principu to nisu dobijali. Tako da, ja sad ne znam, vi možete nešto reći na tu temu. Pa ja nemam te informacije, evo tu su moje kolege, mi su izdavali te garancije, tako da ne znam s kojim bankama ste imali iskustvo, ali... Intesa, Prokredit... Zato što, inače, inicijativa za izdavanje tih garancija je krenula od nas. Znači, mogu se pohvaliti da sam lično učestvovao u tom projektu, da je od nas pokrenuli smo to i mi smo primali pismo kako tek garancija treba da izgleda i mi smo izdavali te garancije zato što je to nešto što smatramo da povoljnije za poljoprivrednike lakše dođu do svoje investicije, do realizacije investicije. Eto, da, drago mi je. Sad banke neke imaju različit pristup tome, ali nama je cilj ono što sam rekao da pomognemo u tom finansiranju u savjetodavnom delu, tako da slobodno, ako imate negde primjere da je to potrebno, mi ćemo biti tu vrlo radi da sarađujemo i da probamo da pomognemo poljoprivrednicima i vama u realizaciji projekta. Tako da imali smo toga, nije to baš masovna pojava, ali do sad nismo imali problem sa izdavanjem te garancije. To je dobra vest, eto, ako gospodin ako to NLB banka komercijalno to radi, eto ljudi možete onda, znate gde da se obratite i koga da za to zamolite.
Što se tiče samog procesa konkurisanja za IPARD program, dakle, priprema dokumentacije se ne naplaćuje, bar ja govorim to ime moje firme, dakle, mi ne naplaćujemo konkurisanje, pokušaj konkurisanja je znači potpuno besplatan, naše usluge se plaćaju samo onda ukoliko vi na IPARD-u prođete, to je jako važno i ukoliko budete pregovarali sa bilo kojim od pružalaca usluga konsaltinga u nekoj budućnosti za bilo šta vezano za IPARD, vodite računa o tome da ne plaćate nešto napred, naročito ako nemate dobar broj bodova, dovoljan broj bodova za prolazak. Vi to, verovatno svi ko je to pratio, verovatno i znate u principu šta je tu, ko ima prioritet, dakle žene, mlađe od 40 godina, još ako je žena pa još mlađe od 40, to je ekstra. Ukoliko se vaše njive nalaze u područjima s otežanim uslovima rada u poljoprivredi, to vas izbacuje na sam vrh liste i po mom nekom iskustvu i mišljenju, ako imate takvu zemlju koja se nalazi u tim područjima, postoji nešto što se zove pravilnik o otežanim uslovima rada u poljoprivredi, izguglajte to, pogledajte da li dovoljno da imate samo jedno jutro zemlje, ma ne mora ni jutro biti, to može biti 20 ari zemlje u nekom od tih područja koja se nalaze u takvim, znači, otežanim uslovima rada u poljoprivredi, vi ste sigurni kandidat, imate siguran prolazak na IPARD-u i to je zaista šteta propustiti. Međutim, ove godine na tom programskom ciklusu IPARD 3 država je malo podigla lestvicu malo gore. Dakle, što se tiče ratarske proizvodnje, morate da imate minimum 50 hektara upisano u gazdinstvo, to ne mora biti u vlasništvu, dovoljno je da samo bude upisano po osnovu zakupa, ustupanja na korišćenje, državno zemljište i koju god znate sami koje tu sve opcije postoje, znači ne mora biti u vlasništvu. Što se tiče povrtarske i voćarske proizvodnje, zbog ovog sajma na kojem se nalazimo, dakle tu su uslovi promenjeni na način koji je po meni dobar u suštini. Jedini kriterijum koji je bitan jeste da je investicija veća od 50.000 evra. Bez obzira koliko zemlje radite, samo da imate registrovano gazdinstvo. Dakle, pokušaj je besplatan, koga interesuje može da proba, ako prođete onda plaćate sve troškove i u principu to je to, samo malo dobre volje. Hvala. Ako imate neka pitanja, slušam. Vi u momentu konkurisanja morate da imate određenu količinu zemlje, dakle ako ste voćar, znači pola hektara, tako 0,5 za registraciju u registar poljoprivrednih gazdinstava, ugovori ne moraju biti na 10 godina, ali ono što je bitno, ne smete da padnete, da izgubite uslov da imate uopšte registrovano poljoprivredno gazdinstvo ako ste voćar. Znači, tih 0,5 može da se menja svake godine po nekom osnovu nekog drugog ugovora, ali ugovor ne mora biti na 10 godina. To je pogrešna interpretacija bila na samom početku, ali to smo savladali, da. Realizacija projekta mora biti uvijek iste površine. Da. Da, izvolite. Da. Znači, ako dovoljno da imate samo jednu parcelu upisanu u poljoprivredno gazdinstvo koje se nalazi u takvim područjima, da ispunite uslov za te dodatne bodove. Izmena pravilnika od prošle godine je to malo pooštrila, traži da ta promjena bude najmanje godinu dana unazad. Znači, ne možete da neposredno pred sam poziv ubacite tu parcelu, to bi se smatralo veštačkim stvaranjem uslova i to je zabranjeno, ali ukoliko je parcela više od godinu dana upisano u vaše gazdinstvo, imate uslov za to, da. Nema čemu. Vi morate da imate pola hektara, 0,5 hektara za registraciju poljoprivrednog gazdinstva i tih pola hektara je dovoljno da, ukoliko je investicija veća od 50.000 evra, pola hektara je dovoljno da bude upisano u sektoru povrtarstva i voćarstva. 0,5 hektara, da.
u sektoru ratarstva je to izjednačeno, 50 hektara svi u red imaju, u sektoru povrtarstva površina nije bitna, znači samo vrednost investicije. Da. To je to. Hvala vam. Dragi posetioci, konferencijski deo 4. međunarodnog sajma voćarstva, povrtarstva i vinogradarstva Agro Belgrade 2022 je završen. Zahvaljujem se svim učesnicima i posetiocima konferencije. Takođe, iskoristila bih priliku da se zahvalim svima koji su nas podržali u ostvarenju ovog poduhvata, a to su Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije, Sekretarijat za privredu grada Beograda, USAID, ACD i VOKA, projekat Velika mala privreda, NALED, Kraljevina Holandija, MSC. Vidimo se na sledećem Agro Belgrade sajmu.